Dobre, oco! Ajmo ozbiljno, čovječe, prva greška! Primi loptu slobodno! Šta se dešava kad mu odmah ispucava? Šta se dešava? Zabi se, tako je! Gledaj loptu! Na loptu! Dobra ideja, ajmo da raširimo malo, ajmo da raširimo. Maleš, raširi. Dobro, dobro, ajde da pogodimo, bravo za dribling, ajde da pogodimo. Da radiš sa loptom. Imaš Jovana, rešenje bolje. Ajde, priđi po loptu, viža se sabili. Deca si oco pre lopte!
gde ćeš Joco pre lopte? Ja! Staničiću, gde ćeš pre lopte? Da si bio gde treba, daješ gol na prazan. Andre, daleko si, priđi po lopti, zadrži jednu loptu. Ajmo Nikola, požuri. Ajmo Andre, trka! Ale, što stojiš dobro, Dine, ne stojiš dobro. Marković zatvorio leđa, ali prebliži. Ostri kod igrača, nemoš da igra. Ale, jako loše stojiš. Pićo, gde ti igrač? Ogi, gde ti igrač? Evo ga Marković, šta gledaš, gure lopti. Drže, evo ga. Ajte to! Bravo! Pićo, ne izlazi od igrača, čovječe, čuvaj igrača. Vratimo se nazad, sve je u pas. Hop! Bliže! Bliže, Sergi, bliže! Kiki! Možemo da napadnemo loptu, Kiki! Bravo, Andrej, još! Šire, Maleš, šire, Maleš! Čuvaj! Nemoj ni da dižeš, već vidim dole je glavo, ti je dižeš da bi je podigao. I ne vidiš. Jovane, gužva je tu, Jovane! Znači svakom. Marković, hoćeš otvoriti danas u nazad? Zađa. Brže pas. Brže pas! Da se vučeš, bre! Kako da skoči puta lopta? Da ti odigraš pas. Aj, Bogi! Bravo. Bravo, okej. Dobro, Nikola, bravo. Bogi! Ajde, igraj, igraj slovo, ajde. Pazi na odigravanje. Igrača svako! Raka! Gdje ti igrač? Brže, Andrej! Jovane, ili mu odigraj, ili ranije centriraj! Kako ne volim to kad gleda tri dana, gleda, gleda, gleda. Priđite Pačeviću, priđite Pačeviću, priđi danas! Ajmo, ajmo, Bera, još Bera, bliže! Proti igrača, zađi, zađi Bera! Jako, evo Nikola! Jako spora, Joco, jako spora! Ostani, Ogi! Evo mi će gore ko špic! Kako da ti odi? Ajmo, lopta! Ajmo, lopta, ajde! Ranije se javi. Ajmo. Kome Bečela? Kome? Bravo Prelić. Bliže! Sve si nas vratio bez potrebe, Tepo! Sve si nas vratio, imam tri igrača unutra, ti vraćaš! Koga vraćaš? Na loft, Andri! Nas vraćaš, da se vraćamo opet nazad! Ajmo, Andri, na loft! Evo ti, Andri! Dime, bolje, Dime! To je sve nekontrolisan. Bečela, kasniš, kasniš u napadu. Evo, kasnim, evo ga Kiki. Evo ga Kiki. Dobro. Bravo, Beliću, bravo, Josi. Odlično, Josi. Bravo. Bravo. Ne trebamo taj kontakt, ili šutiraj. Bliže. Dobra. Ja ne znam da li je to šut ili centar šut. Obično smiriš loptu. Napravi još jedan kontakt i gađaj. Koja je ideja to, Joco? Ja sam tebi. Loše si hteo. Bye, doggy! Doggy!
sada vidiš nogu, čovječe, tri puta promašiš nogu. Perišiću, otvori malo, Perišiću, napravi veću distancu. Gubi tu loptu, imaš stopera, pas. Odlično. Prati! Odlično. Sporo, sporo, Tepo, sporo! To je šutić, Aleksa! Ajde, deć, igraj! Lopta, Andrej! Bez faula! Evo mi, kada losiš! Odlično, losi do kraja! Imao faul, ovdje nije! Ima time, prži nazad, prži nazad, stižemo! Bez faula, uzu se! Bravo! Evo ga, evo ga Periš! Ispadaj, ispadaj! Ajmo brže, ajmo brže, bravo! Losi, trči čovek, što se vrstu! Ajmo u go, u go! Bliže! Vera, ti si, Vera! Stanojčiću, Stanojčiću, u go! Neverovatno. Sergej, bliže, Sergej! Bravo, Vera! Jovane! Šta radiš, Jovane? Koliko misliš driblinga da napraviš? Sergio! Malo bre ti kažem, ideš u gol, nećeš od gola! Hajdu, priđi, daleko si. Izađi, Kiki, izađi! Stanojčiću, izađi! Dođi! Pićo, dođi! Perišiću, dođi! Dečala!
Miću! Hop! Dobra! Preliću! Dođi vamo! Sergej! Brže! U kojoj ti je to ideja da vratiš tako gol? Čoveče, s njim igraju! Ako si dobio! Odabili da će dati da ti daj gol! I drugi put! Sergej! Šta ti radiš u 16 metara? Šta izmišljaš? Jel imaš tamo da šuteš koga zalamaš? Jel imaš sad da šuteš koga zalamaš? Ava, Andre! Šta radiš? Jel možeš da daš go sa 16 metara da pogodiš? Bravo, Nikola! Jel možeš ili ne? Deco, trči na loptu! Što da pogodiš 16 metara? Idi na loptu! Ono da igravaš više u 5 metara, dje? Tako, idi! Ok, ovo kad razigraš petu, to je bilo dobro. Hajde! Hajde sad, veš na stranu! Ajde! Lerin, jel možeš neku loptu da sačuvaš? Deda, šta igraš? Deda, koju poziciju ti igraš? Ravnicu, dobra ideja, dobra ideja. Menjaj brže! Šire Tepačević! Bravo mali! Brže, brže! Bliže!
Kome Stefane? Kome Stefane? Pogledaj prijem Dimitrije. Mića, Mića, kastiš, već kastiš, Mića! Dobar pas. Jako sporo, deda! Presporo, presporo, presporo! Tri dana za to, niko te nije ni napao! Ko je to Beljkaš i da li igraš nešto što ti zamisliš? Drži poziciju, dete, jednom! Loptu! Ajmo! Evo! Ajde! Ajde! Tako, otvori. Daj Dači, vrati golman. Vrati golman. Golmanu, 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 golmanu. Pusti se. Dobri ću! Još čekaj. Priđi jedan na koren, priđi jedan, ako treba i dva nek priđu. Priđi i dvojica ako treba. Hajde. I vadi. Evo ga.
Tepavčeviću, Tepavčeviću, razmišljaj malo! Ao, ne vero, vrati. Uđi po lopu, tu! Tučo! Koliko ne razmišljaj. Koliko ne mogu da razmišljaj. Kome Lerin, Stepane, možeš da iznešeš i da šutneš tu lop. Gde će te kroz njih, viš da su svi u 16, udari sa 16 na go. Da će tu dati pas, naravno. Bravo, ajde! Sad si na klop, ti izađeš, ne gledaš ništa. Bravo, zašto? Ista spora, ista spora. Pa trči nazad, tvoj! Ispriš nešto. Preći veđa. Bravo, rada. Bravo, bravo, sve da. Nema da, u greši se nema veze, ma trči napali. Ogi, ajde, Ogi, ajde, imao si lopu. Daj, Kiki! Kreni se. Na lopu, na lopu. Na loptu mi taj.
Tako je, ajmo Viktor, čuvaj! Ne javite se i naravno se to desi. Viktor, daj loptu, Viktor, vrati tamo. Ne moraš jako. Samo Viktor izlazi, ispadaj. Bravo. Ajmo tepo, ajmo tepo, ajmo tepo, ulazi. Bravo. E vidi, Kičo, ti si ga dao. Jesi imao loptu? Marković, vadi je brže, vadi je brže. Bukvalno, svi u 16, aj bukvalno, svi u 16. Neverovatno. Ajde! I tako, kako ne ide. Aj, nemoj da se okreće, tako. Bravo, dati. Ajde! To je skoro što postoja, Kiki! Opet ću ono.
Večeva! Večeva! Evo Miloše, Miloše, ispada Miloše! Bravo! Bravo, Marko! Bravo! Bravo! Kiki! Je to udarac špica, Kiki? Spoljnom stavljaš nogu, Kristijane! Neverovatno. Loptu, tajlo. Ajmo još. Ne, isto ti isto na loptu. Pavčeviću, šta igraš? Brže Preliću, brže Preliću, brže, tu može prijemni šut! Marković, imaju gol, ne može šutiraš sa pola. Bravo Nikola! Odlično, loptu Nemanja! Ajde Nemanja! Ajde ti na loptu, tiši! Nemanja! Čela, daj ovu lop. Kako da ono desi svaki put? Daj go čvršći na tu lopu. Ajde,
kako te ne napada, male! Samo sebi im daš loptu u noge! Večela spora Stanojčić, on te čeka da ti zauzdeš prostor, ti ideš klaj, klaj. Odlično, evo je.
Nečela! Markoviću! Markoviću! Ideš desno! Ne znam šta više da ti kažem, to je sve divlje, Jovane! Lerin, moraš mekše, ideš za njom, juriš, kasniš, zujiš svuda, samo negde treba. Još, nosi! Mi ćemo sporiti negde za čas. Dobro. Nemoj se, Jocu, doprima! Ima! Ajde! Bravo, Jocu! Bravo, Jocu! Gde se vrtiš, imaš otvoreno kao unutra. Daleko od igrača. Maki, od kad si ušao, ništa nisi uradio. Trošiš samo minute. Pusti golmana, nek vodi. Još nek vodi. Ajde, Pićo, pa ne zemlji, malo krvi samo. Tiram palicu. Lopi. Lopi.
Vraćaš, daj pas, gde se vraćaš? Kurčoviću jako sporo, Kurčoviću presporo. Ti i deda, ne zna se ko je sporiji. Vidite samo jednu stranu.
Thank you.